Kako lepo, napokon sam ja dobio božićni poklon, ja kako ću lepe fotografije da pravim kad budem nosio poklone. Možda da ga najpre isprobam da vidim kako radi. O, kako zabavno! O, zgodno! Čemu služi ovo dugme? O! Na. Ha? Ej! Deda Mraz je nestao! Izdahni, udahni. Ovo ne funkcioniše, propali smo! Ali šta je moglo da se desi? Ne razumem. Najbolje da nazovem tati. Ona će nam pomoći. I to je bila jedna jedina detektivka tati. I njezina zgodna pomoćnica Misifu. Kako vam možemo pomoći? Pa znate, Deda Mraz je nestao. Šta? To je loše, to je jako loše. Šta ćemo sada da radimo? Ne brini, Misifu. Pronaći ćemo ga. Seti se samo da smo mi najbolje detektivke u gradu. Jesi li pronašla što, Misifu? Nisam, tati, ali imam osjećaj da smo jako, jako blizu. Oh! Pronašla si nešto, Misifu, to je sjajno, vidi, ovo je trag. To je izum Čike Monina, najbolje da ga pozovemo ovde. Ja sam najbolja. Ćao, drugari! Aha, gde ste bili prošle večeri, Čika Monin? Gde ste bili? I šta ste večerali, sinoć? Zašto Deda Mraz poseduje neki od vaših izuma? Kada ste zaspali? Drugari, šta se to dešava? Molim vas, objasnite mi, ja ništa ne razumem, činite me nervoznim. Deda Mraz je nestao i jedini dokaz koji imamo je ovaj fotoaparat sa vašim pečatom. Ali to je poklon za Deda Mraza koji sam mu dao da bi i on nešto dobio za Božić. O ne! Šta? U eksperimentalnom je režimu. To je loše, to je jako loše. Pa, kakve to veze ima? Tako putuješ kroz fotoaparat na bilo koje mesto. Pogledajmo fotografije da vidimo gde je. Neka mi neko pomogne! Nemoj da me pojedeš, lepi dinosauriću! Ko će inače da vam nosi poklone za Božić? Moramo ga spasiti! Tati, ti i Misifu odite spasiti Deda Mraza! A ja idem kući po printer da ga izbavimo odatle! Ne brinite, Deda! Stižemo u pomoć! Hvala! Čiribu, čiriba, veliki tiranosaurus postaje maleni! Hvala ti, tati, mnogo ti hvala! Kako si sladak, poneću te kući da mi budeš ljubimac! Šta se desilo?
Slučaj je rešen, drugari! Slučaj je rešen! Na vašu zapovijed, kapetane! Podignite sidro! Ja! Ovo izgleda jako zabavno. Na, pčela nam se uvukla u brod. Ne funkcioniše, Lili pomozi mi. E sad sam ljuta. Sad ću im pokazati. Pazi, Lili! Da, brzo beži! Bežite, bežite, uhvatit ću vas! Ovdje nas neće pronaći! Svojim štapićem ću učiniti da nestane! Lili, ne upotrebljavaj čaroliju! Čiribu, čiriba, sada nestaje! Nestala je kuća. Sada ću je učiniti malenom. Čiribu, čiriba, sada si malena. E? Lili, molim te prestani koristiti čaroliju. Beži, Lili, beži! Lili, eno kuća Čikemonina. Čikemonin, otvorite! Otvorite kapiju! Što je bilo? Ono! O, uđite, brzo uđite unutra! Šta se to dogodilo? Zašto je pčela onako velika? Ja sam vračala i malo sam se zbunila. Imam izum koji će nam pomoći. Hajdemo napolje! Ne mogu, jako se bojim pčele. Ma ništa ti ne brini, Lili. Smanjit ćemo pčelu da bude opet mala. Važi, Čikemonin. Nisam baš sigurna. U pomoć! Mislim da je sad pravo vreme za vaš izum. O, da! Problem rešen. Zamalo se mi uhvatila pčelice. Sada ćeš biti još manja. O ne! Bežite do reke! Bežite! Ovdje nas ne mogu uhvatiti. Gdje su svi nestali? Pođimo! Izgleda da odlaze. Možemo izaći napolje. Voda je baš sveža! Dođite, drugari, idemo kući. Ojojoj, kuća je nestala! Ne brini, ja ću to rešiti čarolijom. Ali šta ćemo sa pčelama? Imam ja ideju. Tati, stvori teglu meda. Pčele jako vole med. Odlična ideja, Misifu. Stvorit ću ju čarolijom. Da ih mogu opet pretvoriti u jednu. Čiribu, čiriba. Velika tegla meda za pčele se stvorila. O, odlično miriše. Hajdemo. Preukusno, njam, njam, njam. Sada ih ponovo mogu vratiti u jednu. A, ali gde su sve pčele nestale? Pčelice, zašto si nas htjela ubosti? Nisam htjela, htjela sam se s vama igrati pirata. Njau, izvini pčelice. Naravno, hajdemo se igrati pirata.
Čiribu, čiriba! Pirati su na palubi! Ura, ja sam pirat! Njau, tati, dosadno mi je. Šta možemo raditi? Oh, ne znam, Misifu. Toliko mi je vruće da mi se ništa ne radi. Ni meni, ali dosadno je. Ha? Zdravo, drugari! Idem na putovanje! Treba ću i ovo! I ovo također! Ali kamo ideš sa svim tim stvarima? Prevruće je! Kamo ćeš, Lili? Odlučila sam da idem na Severni pol jer je tu prevruće! Imam ideju zašto svi ne odemo na avanturu u zamrzivač! O, kako je lepo! O, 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 šta je to bilo? O ne, opasnost! To je tatina kuća! Ući ću unutra! Ojoj, to je tatina kuhinja! Nešto je u zamrzivaču! Čiribu, čiriba, tati, Lili i Misifu postaju malene i ulaze u zamrzivač! Šta je to? Moram ih spasiti pre nego što postane prekasno! O, kako je lepo ovde! Zašto se ugasilo svetlo? Tati, plašim se! Ne brinite, društvo, to je normalno. Kada otvorimo frižider, svetlo se upali, a kada ga zatvorimo, ono se gasi. Tati, vrati nam svetlo! Čiribu, čiriba, neka bude svetla! Ja se smrzavam! Treba nam topla odjeća! Čiribu, čiriba! To je mnogo bolje! Dobro, društvo, hajdemo u ribolov po sladoled ribice! Čiribu, čiriba, jezero sa ribama od sladoleda se pojavljuje! U ribolov! Hajde da ne mislimo o tome jer lovimo ribe. Ali kako ćemo probušiti rupu u ovom ledu? Pomoću moje super kandže. Njau, njau. Jer je jako dugačka i moćna. Jako je zabavno. Šta je to bilo? Uhvatila sam od vanile! I ja od nane! Sretnice, moja je od jagode! Jedimo sladoled! Jako dobro! Ukusno! Bežite! Kako sam se prepala! Ali, može li se pakovanje od sladoleda pomerati? Ne mogu, zar ne? Mogu li? Prekini, Lili, plašiš me! Prekinite vas dve. Idemo vidjeti i istražiti šta se desilo. Nešto se pomerilo tamo!
plašim se. Upotrebi štapić, tati. Da, morat ćemo s mesta da izađemo odavde. Čiribu, čiriba. O, zaledilo se, ne funkcioniše, a baterija se ispraznila. Šta ćemo sada? Još malo, blizu sam. Oj, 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 kako strašno. Gledajte, drugari, šta god da je ovdje, strašnije je od nas. Hajde da vidimo. Zdravo. Dođi, dođi, ne boj se. Nemoj tebe pojesti. Ne brini, nećemo te povrediti. Mislim da ga poznajem. Pa da, Misifu, to je Yeti. Onda me nećete povrediti. Ledenko, to si ti. Dugo se nismo vidjeli. Sjećaš li se kad smo imali 4 godine, tati, i napravili smo Sneška Belića i stavili ga u zamrzivač? Ledenko, Ledenko, kako te je lepo vidjeti. Ispali su ti brkovi, Ledenko. Oh, tako je. Možeš ih probati ako želiš. Kako mi stoje? A kako meni? Kako ti je živjeti u zamrzivaču? Imam sve što mi je potrebno, ali sam usamljen. Ojoj, kako mi je žao. Imam ideju. Šta kažete na to da napravimo još Sneška Belića? Tako više nikada nećeš biti sam. Voleo bih to, ali kako ćete to uraditi? Ja sam jedinstven. Naravno da jesi. Svako biće je jedinstveno, ali možemo napraviti još drugačijih Sneška, tako više nikada nećeš biti sam. Juhu, gradimo Sneška! Ovo je baš zabavno. Istina! Još ide ruka ovdje. Izgledaju baš lepo. Aha, mi smo umjetnici! Moram pronaći neki način da upotrebim svoj štapić. Hej, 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 hej! Neko dolazi! Čikamoni! Čikamoni! Ovdje dolazimo! Drugari, što vi radite ovdje? U opasnosti ste, ovdje je nekakav Yeti u zamrzivaču. Ne brini, Čikamonin, to je naš drugar Ledenko i jako je ljubazan. Možeš li mi, molim te, doneti rezervni štapić? Tamo je. Sjajno, novi drugar, sad ću ti doneti. Izvoli, šta ti? Mnogo ti hvala. Čiribu, čiriba, svaki Sneško Belić je pravi! Zdravo! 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 Kako slatko! Jupi!